Pa da se Niki nešto dogodilo, ja to sebi ne mogu oprostiti. Ej, dobro. Ajde, isplači se, ti sam. Ja sam tamo samo stajao ko budala i gledao te vatrogasce. Što pričaš ti? Pa ti si tamo bio najsmireniji. Da nije bilo tebe, onaj bi se Tomo potukao s policijom. Ali ja sam bila sva izvan sebe. A ti si bio kraj mene. Hvala ti na tome. Hvala što si sad tu. Ja ne zaslužujem vas. Ja ne mogu ostati bez vas. Ja ne mogu ostati bez tebe. Ja te volim. Meni je toliko žao. Ja ne znam šta bi bez vas. Ja ne zaslužujem takvu obitelj. Dobro. Sad smo svi skupa. Oprosti.